Это надо снять. А спеть что, нет? Нету? Grande Gamai. Grande Mike. Крен с ним. Brale, dođi, brale, dođi. Dođi, brale. Добре. Чекай, Шалю рицарі. Чекай, sad zanimljivo ide, čekaj. Čekaj, prvo ufutar za muziku. Ajde, sebe da opspok. Evo sad. Aha, da se to kašli. Čući. Ajde. Čući. O! Ide pristup. O! Pa dalje malo se to vidi. A, da se dalje. Eto. Drži utrnu ruka, više ne mogu. Drži slapno, slapno. Drži slapno. Gotovo.
Gdje je Barba Mile ošla? Barba Mile, drž se dobro. Mile. Vamo, Mile. Gleda ovako. Digni noge na nogare, Mile. Čuješ ti? Digni noge na nogare. Pogledaj vamo, Mile. Digni noge na nogare, jesi. Stav na ovu vodenu glavu pogledaj. Prdi ga. Pazi da ti ga ne uvali, poštare. A ti si naočale, evo ti naočale. Lipo ste to izveli. Mak se, Dena. Ispala pošta, ispalo sve. Jeste živi? Mile, šta ti ovo tribalo? Kaj redikul si tu, da? Ostaje... Mile pleše zada, jebote, paska, ne možete Bog uvati. Nemojte Bog uvati, ja zada. Ajde, njen bojko moja bila. I sudija glavom? Ha? A nema! Je li Mile? Mili. Pa nije se kurac udrija glavom. Poštare, bolite kurac, bar si podilija poštu. Podilija si poštu. Slušaj. Ali sve je snimljeno, čovječe. Sve sam snimljeno, kako se prosul se ki dvi picki. Sve ruke. Krv ti iđe. Ijete krv, Mile, iz glave. Ne mogu ja njega voziti. Imamo balon, morat ćete, ko je vozija? Brate, Mili, ja ga držim na jednu stranu, on na drugu. Pa jebi ga, reka za ljuljac. A morat ćeš ti pucat. Doš povići. Lipo ste prošli. Haj Mile, sidi opet. Nisam dobro snimio. Moraš ići komodo nek robate. A Mile, Gdje smo gaće, rasvidali? uvati se za mene i ne pusti. A uvati se Mile za kurac lipo, kad tako se našmi. Vozi jebata isto. Kako ja sam u tome stavio, Pravi ko osuđa koji. Jebata. jebate. Dakle da vi dođete, kućanica.